Stoji Lala pred automatom za gazirana pića. Ubaci novčić i izađe limenka kole. Ubaci Lala opet novčić i opet mu izađe limenka kole. I tako Lala nekoliko puta. U međuvremenu stvori se red pred automatom, a neko iz mase dobaci. Gospodine, jeste gotovi već i mi smo žedni. Taman te, dok Lala dobija Lala i igra.